I pozdrav ljudi, sa vama je Benjo. Ljudi, danas sam malo prebaki, tako da ne znam baš ako budem imao internet, tako da došao je novi update ljudi. Eto, vidite, već nemam, sve mi je zabiljeno. Evo mi samo lažu, vidite. Up, sam malo da vam to premjestim. Idemo otvoriti. What the fuck? Golda, Vepa, ok, Gord, kolektor, dobro. Idemo u nekakvi klan. Idemo u nova kroja. Znači je baš nekada. Imamo tu da baš mi ove ja sam se da provjerit jedan internet kako je? Kako, brate? Baš sam sretan. Kući prisati oko. Up. Malo probati malo. Ups. Bare. Sad ćemo mi staviti majan harda. Daj bre. Inače, jako mrzim kad... Eto, sad ćemo tu... Malo si se zeznula, dečka. Nisi stvarno malo se zeznula. Neće epic karta uništite ovakvu kartu. Ajde bre. Yes! Dobro sam vidio. Umaj. God. Glupi Xbox, majku ti jebem. Sad će on meni, inače tako možete plašiti. Onda... Majku mija. Skeleton. Sada ćemo stop na krivo mjesto. Ali dobro. Jedan skeleton je poginuo. Ajde, druga kula. Vrate kako napredujemo. Napredujemo kod divljaci. Znači, oprostite mi, ja sam došao u tu arenu. Nemojte mi samo govoriti da sam na baru, to me malo uvredljivo. I, stvarno molim vas, zezam se sa vama, eto, da ćemo tu, meni. Ajde, miner, ajde ovako, on meni uništi ovu kulu, vidite. Ja njemu. Good game. Eto, malo smo se za... What? Znači nešto ne kužim. Ovaj novi update. Ovo laž, vater. Nije dobro ovo. Opac. What? Collect, malo sam se bez vas.
Igrica me malo hekuje, ali malo. Eto, Barbarian. Barbarian tu. Sam ja normalno. Denis, ti si uglavnom nisi 100% nisi. I to muđu. Još. Inače, na Kjukmec. Bon pitarem. Što te ja pitam? Stavimo majnera. Ajde, ti prvo. Možemo tu trebat. Da, ja krivo sam. Hvala, brate. Hvala. Krivo sam isto stavio majnera na mu jedan. Znači mi stavi strele, stop. Neće. Ali će mi stavi to. Glupost. Ko pedri. Ajde, uništili dromu i ništiti damage na 100 milijuna. Stavimo mu tu manje. Ne, sad će on ovu kulu možda da, bude. Šta sam rekao? Ajde staviti nešto, ajde. Dobro, Znači, ako hoćete još takvih videa, napišite mi u komentare i hvala vam za nekoliko suba, to mi jako puno znači. Eto, sad ćemo staviti skeleton armija. Ajde, sad tako neće da crkne. Majko ti jedem kako su to napravljen na svijet, zato napravljen. Nisi, ali će me pobediti. Ako je, ne znam, danas, to ćemo, nemo staviti tu manje. Majko ti jedem i ti mati. Živote, moj mali život. Neće, onda... Stav. Dobro, ali... Njemu bude pekicu, mini pekicu, tako napraviti. Joj. Čarni. Kada će mi kamera doći, napišite u komentare gdje mu pobedite. Jedino ako ne... Da, pobedit će 100 milijuna posto. Neće. Ali ako mi još stavi da... Onda, sad sam se zeznut. Skoro sam po... meni, neću da izratim. Nisam tako... Get out. Shut up. Ajde. Zep. Ja bih ga upgrade-u, ali ne mogu. Dostavimo džanska na TNT. Ne. Ali treba se mi mortal. Tebe ćemo da stavim. Čekaj, što je ovo? Ovo ne kužim. Možda ovo preko Face-a i tako. Mislim. Aluminione mi trebaju, pa ćemo... Ajde, idemo probat bez mušketara. Mušketar će mi faliti, to je kao na nogometu da vas... Znači, bira vas ovaj trener. Ajde, uđite. Hvala. Kako? Oh my god. Ja bih htio da mi bude internet, ali ne. Tu nema interneta, ali ne.
To mrzim kad mi se stavi vetar. Stavio me tu minione ove glupe. Čekaj glupa veštica. Ajde. Ovaj skeleton baš. I stavit se na topce. Ajde, samo probaj mi uništiti, ja ću tebi u kurac. Dobro. Šta će staviti si? Brate, nećeš da pobjediš. Tako. Sada. Ok, stavimo fireball. Majko mila. Eto, imali smo rješenje. Ubit će me minera. Znam to. Inače... No tako, vidi sme. Ne. A daj! Da li je moguće? Da mi trebaju... Urac, imao si jednu priliku, jedan uradac, ali možda će... Inače, drugi stavljaju strele, onako samo da kaže, ali samo da kaže. Ja budem rekao, pobedit, nećemo mi gubit, jer još ovo selo koje je izmislio Villager, još živi, jer nikad ne možeš znati kada će. Sad ćemo mi staviti kukulicu. Ako me neće, doće majku ti jedem. Wow. Ajde, sam mi probij ovu kulu. Ajde, trebaj se. Ok, ljudi, eto, budem snimao dok idem doma. Čekaj, za YouTube snimam. Eto, prostite baš. I eto, pozdrav. Možda se još danas vidimo, možda ne.